Nakon objavljivanja obaveštenja o početku istrage udesa na letu Air Srbije U324 za Düsseldorf od strane Centra za istraživanje nesreća u saobraćaju, skraćeno CINS, stigao je preliminarni izveštaj koji baca novo svetlo na događaj. Prema izveštaju, jedan od verovatnih uzroka nesreće je neadekvatna procena parametara za poletanje tokom pripreme letačke posede, što je rezultiralo odlukom da se izvrši poletanje sa manje dužine piste nego što je prvobitno planirano. Više detalja u prilogu iz informativne redakcije. Više od sat vremena straha, panike, neizvesnosti. Tako jedan od putnika opisuje poletanje za Düsseldorf i još brže vraćanje na beogradski aerodrom. Kaže da putnici nisu znali apsolutno ništa. Posada im se, navodi, u početku nije obraćala, a jedino u što su bili sigurni jeste da je ono što se dešava mnogo ozbiljnije od turbulencija. Čuo se jak udarac. Ja sam sedeo negde otprilike na sredini aviona, na broju 22, imao sam osjećaj kao da je nazad nešto udarilo. Međutim, ljudi koji su sedeli sa leve strane aviona osetili su potres i kod levo krila. U tom momentu je nastao neko blago komeškanje među ljudima, da smo počeli da se tresemo. Nestaje nam struje u kabini, znači nemamo, u celom avionu nemamo struje, nestaje signalizacija na krilima i niko nam ništa ne govori. Tek posle 30-40 minuta letenja saznali su da moraju da se vrate. Dobili smo informaciju stjuardese tako što smo ih vukli za rukav da nam kažu nešto. Ljudi su ih usput pitali šta se dešava, hoćete li nam reći. Ljudi su se iz zadnjih delova vikali, govorite nam da li je sve u redu. Oni su rekli da je sve u redu i da se vraćamo nazad. I da znamo samo da smo nešto udarili prilikom poletanja. I to je sve što mi znamo. Sve se dobro završilo, povređenih nije bilo, ali postavlja se pitanje odgovornosti. Avion je trebalo da izađe na poziciju D6 i da sa duže piste započne poletanje. Međutim, pilot je odlučio da poleti sa druge, kraće, koja se nalazi na poziciji D5. Na društvenim mrežama pojavio se i audio snimak koji potvrđuje da je kontrola letenja sa Beogradskog tornja upozoravala pilota da postoji mogućnost da je napravio grešku. Are you familiar that you entered runway by Delta 5 intersection? Yes, Tora is 1273 meters. I assume that's not enough. Okay, calculate and call me. If you need, you can commence backtrack and line up a beam Delta 6. Okay, able to depart via Delta 5. Posebno je potrebno da se proveri na koji način je došlo do kritičnog događaja, odnosno do oštećenja aviona. Treba utvrditi da li je pilot imao nalog ili upozorenje iz kontrole leta da ide na pistu D6 ili D5, zatim da li je postupio po nalogu kao i sve druge okolnosti u vezi sa ovim događajem. Air Srbija je prinudno sletanje aviona objasnila kao vraćanje zbog tehničkih razloga. Za putnike koji su se nalazili u avionu, incident je bio mnogo više od tehničkih problema. Što se tiče same evakuacije iz aviona, opet moram biti iskren i reći da je posada bila krajnje neprofesionalna. Šef te posade, ili kako se već zove, uzeo je telefon na koji nam se javlja i rekao je da brzo uzmemo svoje stvari i napustimo avion. Rekao je reč brzo, na koju smo mi svi, ja sam bio trenutno pribran, bio sam do prozora, nisam ni mogao da reagujem. Ljudi su poskakali sa svojih sedišta, koferi su padali po glavama. Inače, reč je o avionu kompanije Marathon Airlinesa koja je za Air Srbiju obavljala letove, a kojim ne upravljaju letačke posade Air Srbije. U iščekivanju konačnog izveštaja koji se očekuje za otprilike 3 meseca, danas u 150 minuta razgovaramo sa Petrom Vojnovićem, analitičarem portala Tango Six, koji je objavio detaljne analize na osnovu prikupljenih informacija. Dobar dan. Dobar dan. I dobrodošli u 150 minuta. Ajde odmah samo da na početku da napomenemo, jako je bitno da ovaj zapravo preliminarni izveštaj ne navodi nikakve zaključke i ne objašnjava šta se zapravo desilo na samom letu, šta je posada uradila, već samo iznosi tok i opis dešavanja. Baš tako, dakle, bit će dve istrage, kao što smo čuli, više javno tužilaštvo pokreće svoju. Ono je malo
Ta istraga je malo manje bitna, možda je bitna za putnike koji su pretrpjeli razumljiv stres, ali bitnija zbog vazduhoplovne industrije je da se ovo više nikada ne desi, da se procedure poboljšaju. Će biti ova stručna istraga, dakle Centar za istraživanje nesreća i u vazduhoplovstvu, i oni gledaju da analiziraju sve aspekte događaja, ne čak ni navode imena pilota u tom završnom izveštaju, jer nije poenta da se oni impliciraju ni krivično, ni bilo kako, već da se od njih izvuče što je moguće više informacija. To uporedi sa stručnjacima, inženjerima, pilotima, kontrolima letenja, stručnjacima, psiholozima za ljudske performanse, da se vidi ukoliko, a najverovatnije da jeste i ovaj ljudski faktor, dakle, zbog čega je on nastao. Tako da je to što je sinoć objavljeno, zapravo je samo potvrdilo ono što smo uspeli da rekonstruišemo do sada. Dakle, da je došlo do nekog razloga zbog čega, kao što smo videli u najavi, uprkos dogovorenoj tački poletanja, da se avion nije našao tamo gde je trebao da bude. To je prva greška. Ali ajde samo da razložimo sad, evo i na osnovu priloga koji smo mogli da vidimo. Da li je inače praksa da se pilotu, kao što smo mogli da čujemo u audio snimku, da se pilotu ostavlja mogućnost procene da li mu je dovoljno 1273 metra da podigne? Ova razmjena koju smo čuli je bila nakon utvrđivanja da je na pogrešnoj poziciji. Dakle, beogradska pista aerodroma Beograd ima 3,5 km. Velika većina putničkih aviona poleće sa neke, da kažemo, poslednje četvrtine ili trećine. U zavisnosti od toga koji je putnički avion u pitanju, koliko ima putnika, koliko ima goriva, koliko ima prtljaga, piloti stalno računaju potrebnu distancu za bezbedno poletanje. Iako ovaj avion i mnogo drugih može čak možda i da poleti sa ove kraće distance, on u svakom drugom ili trećem letu ima različite težine. Pa čak i kada bi mogao fizički da poleti sa ove D5 pozicije, što su piloti pomislili da mogu, poenta u procedurama vazduhoplovne industrije je da ipak mora da postoji dodatni buffer, dakle još stotina metara, ukoliko se u tom zatrčavanju nešto dogodi, uleti vam ptica u motor ili šta god. Tako da kontrola letenja ne može da zna koliko svaki avion je težak, lagan, kakve performanse ima, već generalno, kao u tom satu koji se u nedelju kada se to desilo, velika većina aviona Air Srbije i drugih inostranih aviokompanija je poletala sa D6 i oni zapravo to određuju kao očekivanu, dakle, tačku. Dešava se ta prva greška, dakle, da uprkos tome što im je on rekao, dakle, idete tamo, oni su odgovorili da idemo tamo, približavate se toj tački D6, odobreno vam je da uđete. Oni su odgovorili, ulazimo na D6, odobreno nam je. Onda sreća, odnosno prilično ovako da kažemo, eto, budnost i profesionalizam kontrola letenja, kontrolor uočava da on, uprkos tome što je govorio na komunikaciji sve vreme D6, da je se pojavio na D5. I, dakle, taj razlog zbog čega je ušao na pogrešnu tačku, to bi trebalo da je već objasnio istražiteljima, to je to će istraga da utvrdi. Ali nije napravljen propust u proceduri? To je jako bitno. Od same kontrole leta? Nije, ali, dakle, vidjet će se šta je ova, zbog čega je napravljena njegova prva greška. Ali, kada je ona napravljena, kada je on se našao na pogrešnoj tačci, onda dolazi, dakle, upozorenje kontrole letenja koja mu onda daje novu situacionu svesnost. Dakle, taj deo da nije bilo obeleženo, da se zbunio, to je ranije, u novom trenutku, dobija informaciju kontrole letenja da si ipak na D5. Pa čak i da možeš da se vratiš unazad. To si i čulo između ostalo. Tako je. I oni onda, to je druga greška i to je ekstremno komplikovano šta se dogodilo. Da li su pogrešno nešto iskalkulisali, da li su imali opšte opciju tih kalkulacija sa te D5 pozicije, to bi trebalo istraga da utvrdi. Mislili su da mogu da polete, poleteli su, ali na najgori mogući način. Ono što je jako interesantno, to je kontekst emotivnih impresija putnika koje su apsolutno razumljive, je dakle da se desio neviđen kontrast, a to je da je ta posada, ta dva pilota su napravili jednu ekstremnu grešku
možda najveću grešku u svojim životima, sigurno jedna od najvećih grešaka pri poletanju na beogradskom aerodromu, ali su nakon poletanja bili prilično pribrani, prilično profesionalni, uspeli da sa oštećenim avionom bezbedno slete. Tako da to je dokaz njihove obučenosti, iskustva i stručnosti, ali se ovo prethodno takođe i desilo. Zbog toga je to toliko kompleksno i nije poenta, srećom niko nije stradao, nije poenta iz ugla industrije okrivljavati, već analizirati zbog budućih lekcija kako se to ne bi ponovilo. Da li je dobra odluka pilota da kruži iznad Beograda u svetlu toga što ste sada rekli? Leteli su više od 60 minuta. Pretpostavljam da ima veze sa curenjem goriva iz samog aviona i opasnosti da se sa takvim kvarom sleti ponovo na pistu. A s druge strane, opet se dovodi u pitanje ne samo bezbednost putnika u avionu, s obzirom da je deo krila nedostajući, već i bezbednost ljudi koji su na zemlji, jer je avion kružio iznad... Dobro pitanje, ali nijednom trenutku nije bila, nikom nije ugrožen, ne znam, Kurakovici predavale iznad koji su oni kružili, zato što je to kontrola letenja dala. Mm-hmm. Dakle, avion ne može da padne sa zemlje, pa čak ni kad je ovoliko oštećen, bukvalno može samo da mu se desi da, to jest kad bi mu otpalo celo krilo ili nešto, to se nikada gotovo ne dešava. Dakle, oni nisu ni ispuštali gorivo, dakle, ovaj tip aviona ne može to da... Oni su ga samo trošili, dakle... Jasno, zbog toga je pitan. Ali nisu znali, osjetili su da su nešto udarili, ali nisu mogli ni vizualno to da konstatuju, nisu znali da su bukvalno pokupili ovu antenu koja se zarila u koren krila i najverovatnije isticanje goriva nije počelo odmah, to je tokom leta, zato što je kontrola ovim aktiviranjem tog emergency response plana, odnosno svih službi, poslala ljude da pogledaju na pisti, da vide oni, da oni ustanove da mu je nešto otpalo, nešto bitnije, pa da mu jave. Možda tu nisu videli gorivo i tu je došlo do jednog, po mom mišljenju, propusta. To iste ga treba da potvrdi, zbog čega je avionu omogućeno da se vrati na gate. Da li su tek tada videli da mu curi gorivo, što je ekstremno opasno. Inače je procedura da se on stavi negde na izolovanu neku poziciju. Ali u sinoćnjem izveštaju, preliminarnom izveštaju, vidimo da je kad je sleteo, da su ga vatrogasci pratili. Ali ni oni možda nisu mogli da vide u mraku, dakle, šta se dešava. Tako da i to bi trebalo da se... I onda, recimo, u tom primjeru bi onda videli da istražitelj kaže više nikada nemojte da pomislite da se avion u bilo kakvoj pretpostavci nađe na gejtu. To je poenta te istrage. Ovo nije... Ovo desio se. Čini mi se da je prvi put u Srbiji da je ovako bilo karakteristično opasno. Međutim, ovo nisu greške koje se ne dešavaju. Dešavaju se u svetu. Apsolutno. Dakle, nije ni bitna ni kategorizacija, znači, čiji je pilot, da li on stranac, naš, dakle, bukvalno bi svako je moglo da se desi, ali se i dalje po frekvenciji dešavanja dešava jako, jako retko. Postoji dosta tih delova, tih procedura, dakle, da se nikome ne veruje, pa ni u ovom konkretnom slučaju, da kada vi i ja pričamo sa kontroler i pilot, da ja vama kažem nešto, vi to potvrdite, ali kontroler kao u ovom slučaju je to onda i vizuelno sve vreme mora da ga gleda. Dakle, zaista je to sve prilično ovako veoma sigurno i to se u tim analizama zove teorija švajcarskog sira sa ovim rupama. Dakle, kada se te nasumične rupe se obično ne preklapaju, dakle, ništa ne može da prođe, ali se nekad dogodi da se zaista to desi i zato je bitno, dakle, da se to analizira. Putnici, naravno, ovo što smo čuli, ove impresije putnika, dakle, one svakako jesu tačne. Ne smemo da budemo bezosećeni i da nemamo saosećanja prema onome što su oni preživjeli, ali posada je svakako morala prvo da radi ono što je trebala da radi, a onda da se, dakle, da onda, ne znam, objašnjaju. Sada, obično za to nema vremena. I obično su povišen ton, dranje, žurba je, dakle, nešto što zapravo bi trebalo da vas spasi. Ono što mene sad lično zanima, to je da samo objasnimo, s obzirom da zanima me utice društvenih mreža, sve ovo pre nego što je izašlo u javnost, istraga još uvijek traje, sve ovo stiže na društvene mreže.
Tu se naravno pojavljuju stručnjaci, stručna lica, ljudi koji možda imaju iskustva sa tim, ali se pojavljuju i stručnjaci koji komentarišu stvari koje se mogu videti i golim okom. Između ostalog, činjenice da na avionu stoji oznaka Air Srbije, ali ono što se u tom trenutku ne zna je da je zapravo avion iznajmljen, odnosno da je izdat nekome na korišćenje. Tako je, dakle, velika većina aviokompanija ove veličine iznajmljuje avione. To se radi od kompanija koje se bave tom vrstom poslovanja. U ovom slučaju je to bio Marathon Airlines, sa kim je to juče Air Srbija raskinula saradnju zbog ovoga. Oni su kompanija u zemlji Evropske unije koja ima identična pravila i propise kao što ih mi imamo. Njihovi oditi, sertifikacije, njihovi papiri, njihova istorija obuke njihovih pilota je kontrolisana u toj zemlji. U svim zemljama Evrope se te dokumentacije međusobno priznaju, tako da ne postoji mogućnost da vi, kao kada bi iznajmili auto kao rentakar agencije nekom fizičkom licu, da ne znate ko je on, kakva je njegova istorija vožnje, dakle, i da li može nešto loše da uradi. To u vazduhoplovstvu ne postoji i posledično tome, dakle, zaključak je da je to apsolutno isto, dakle, kao da taj avion leti Air Srbija, samo što u ovom slučaju, konkretno slučajno, to nije bio slučaj. Gospodin Vojinoviću, hvala vam najlepše. 3 meseca. Otprilike, je li tako? Zakonski rok je maksimum godinu dana, dakle ne sme više od godinu dana, a glavni istražitelj juče najavio završetak za 3 meseca. Za 3 meseca. Hvala vam najljepše na gostovanju i razjašnjenju situacije. Inače, bez obzira na rezultate istrage, Srpska nacionalna aviokompanija saopštila je danas da raskida ugovor sa kompanijom Marathon Airlines i da već od sutra ni jedan let Air Srbije više neće biti obavljen letelicama te grčke kompanije.